Danas nam je u gostima jedan veoma poseban gost. Zašto? Zato što svi pričaju o zapadu, zapadnoj Srbiji, o Rio Tintu, Loznici i Jadaritu, a nekako nam promiče ispod radara istočna Srbija. Zhuzhang, kako se zove kompanija? Zijin. Da. Cingcong. Zijin, bakar i trovanje kompletnog ekosistema istočne Srbije. Da. Naš gost danas je, što se danas moderno kaže, uzbunjivač, insajder, gospodine Nebojša Joksić, ekološki aktivista, čovjek koji je jedan od ljudi koji je celu ovu priču pokrenuo i koji se već godinama bori za spas tog dela Srbije. Gospodine Joksiću, hvala vam puno što ste došli, ste izvali malo vremena da pozgovorite sa nama. Vrlo rado se odazivam kogod me pozove da pričamo na ovu temu. Kažite nam kakva je geneza cele te priče. Pa evo ovako, ajde da se vratim prvo na kraj 70. godina prošlog veka. Rudnik bakra u Majdanpeku je nažalost i tada još ispuštao jalovinu u reku Pek, ali je to radio dva put godišnje, jednom u proleće i jednom u jesen kad je Pek imao viši vodostaj od prolećnih kiša, odnosno od jesenjih kiša ili od prolećnog topljenja snega, tako da se to nije toliko manifestovalo na živi svet oko samog Peka, znači od Majdanpeka do Velikog Gradišta gde se Pek uliva u Dunav. E sad, zadnjih par godina, da kažem negde od 2011. na ovamo, taj se običaj, da tako kažem, učestio, odnosno nema više pravila, koliko puta godišnje puštaju, koliko to traje, evo na primjer 2017. kad sam ja prvi put reagovao, kako i sada reagujem, od početka novembra 2017. sve do negde marta 2018. je Pek bio ugrožen, ne samo Pek, ceo ekosistem oko Peka, ljudi, biljke, životinje, znači sve. Konkretno ovaj problem trenutni traje negde od početka novembra prošle godine, kada Pek truju, znači maksimalno. To su otpadne vode, odnosno vode sa jalovišta, sa takozvanog severnog revira rudnika bakra u Majdanpeku, koji oni cevima sprovode u takozvani mali Pek, koji se sa velikim Pekom kod fabrike bakarne cevi sastaje i formira reku Pek. To jalovište, ljudi koji rade tamo, s kojima sam stupio u kontakt, su mi rekli da naši radnici tom delu nemaju pristup. Samo imaju pristup Kinezi, kineski radnici. A zašto, znali se? Pa verovatno nešto što ne bi trebali naši da znaju i vide. Ne znam, samo kažu da im je tamo zabranjen pristup. A čekaj, po toj nekoj logici postoje te neke priče da zapravo nije u pitanju bakar, nego da se izlači zlato, da gde je bakar? O, pa zlato ima tu u ogromnim količinama, i tu i u Boru. A recite mi, da li ove priče da se znači širi, prosto ovo što ste rekli, menjaće izgled terena, ali znači ova priča da se šire prema Rtnju, da će jedan deo Rtnje da se odseče, da se na... Ili imate neke ove priče? Da, tamo ne, znam za Majdanpek da priča je već nekoliko godina, da najveće nalazište bakra je u stvari ispod samog grada dole, samog centra grada. I on je već polako od tog severnog revira, od tog jalovišta, već preko te brda planine, šta je već starice, već polako se približavaju gradu. I sada, u onim snimcima koje mi ovih dana objavljujemo na kanalu, vidimo da je mali Pek prebojen, to tako kažem. Da. Prosto on ima neku narandastu boju, onako je, delo je mrtvo. Obzirom da je, kako da kažem, da je ekosistem zagađen, da li znaju, pa ne znam, da li koriste vodu ili nisu znali pa su koristili, kako to je? Ljudi vodu
direktno iz peka vodu ne koriste sad, mislim, nemaju potrebe. Koriste ovaj u donjem toku reke Pek, odnosno donji ovaj ajde Zvižd. Zvižd je predeo u kome se nalazi grad Kučevo iz koga ja dolazim. Dalje se nastavlja ravnica Stig oko Požarevca i znači ljudi kad krenu uzgajanje biljaka po baštama, oni i direktno iz peka koriste tu vodu za zalivanje bašti. Normalno, jeftinije im je i tak. Ali posle, znači tu robu oni posle prodaju na pijaci. I kroz tu robu se ljudi zatruju. E sad, da li ima konkretno smrtnih slučajeva ili nema, to ne mogu sa sigurnošću da vam kažem. Da, sad je problem zbog ove trenutne nastale zdravstvene situacije, pa sve ostalo je stalo, tako da. Kažete mi, koje godine Kinezi dolaze i uzime Medupek? Ja mislim da su oni 2018. došli tamo. Da su od 2018. uzeli Bor, sami tim i Majdanpek, jer rudnik bakra u Majdanpeku je u sklopu rudarsko-topioničarskog basena Bor. Koliko ja vidim ovde, cijela priča i cijel problem je u tome što zapravo nema nikakve kontrole i nema prečišćavanja tih otpadnih voda i svega toga. Ne. Apsurd je još veći da ta, da kažem, zatrovana voda iz cevi izvire na nekih desetak metara od zgrade koja je trebala da bude prečišćivač te otpadne vode, napravljena 80. godina prošlog veka, koja nikad nije proradila. Još jedan podatak, oni te otpadne vode koje crpe sa severnog jalovišta, cevima koje su sigurno Fi 300, transportuju do, ko poznaje taj teren tamo, transportuju do takozvanog velikog srebra, odnosno do tunela na ulazu u Majdanpek koji se nalazi na magistralnom putu Majdanpek-Kučevo. Od tunela te cevi idu pod zemlju i izviru kod te zgrade koja je trebala u stvari da bude prečišćivač tih otpadnih voda koja, kao što sam rekao, nikad nije ni proradila. Pa dobro, gledamo na tim snimcima i kako narod ili se bune, šta se događa dole osim vas, jer znamo da sad taj pokret se pomalo širi, to je negde nadovezuje se i na ovu priču je bilo na Staroj planini, relativno to blizu. Znači, se diže malo ta ekološka svijest, šta se događa? Diže se. Gledam na onim snimcima da se ljudima oduzima zemlja, da... Diže se ekološka svijest. Što se zemlje tiče, to je karakteristično za rudarsko-topioničarski basen Bor. Toga od Majdanpeka na ovamo još uvek nema, ali čuo sam da Kinezi planiraju da više struko povećaju proizvodnju bakra. Tako da oni na ovim mestima na kojima sad vade bakar, toliku rudu nema šanse da izvade i da proizvedu toliki bakar, tako da i oni šire rudnik bakra u Majdanpeku, takozvanu Staricu, skidaju načisto. To je brdo jedno pored Majdanpeka. I znači kompletno menjaju reljef istočne Srbije. Da li imate saznanje kako će to na kraju da se rezultuje kada se promeni reljef? Pa rezultovat će se tako što će oni da iskoriste šta mogu da iskoriste, da dignu sidor i da odu. Njih samo profit zanima, njih ništa drugo. Ništa drugo ne zanima. A čekajte, zar mi nemamo neku komunalnu, sanitarnu inspekciju, policiju i tako dalje? Zar nemamo neke službe koje bi trebali da štite građane? Imamo, ja sam se i u novembru 2017. i sada zvanično obratio Ministarstvu za zaštitu životne sredine. 2017. godine je na teren izašao inspektor i konstatovao je da je u vodama koje ističu iz rudnika bakra pronađeno teških metala. Sada sam se takođe obratio Ministarstvu za zaštitu životne sredine, takođe i sad inspektor izašao na lice mesta i konstatovao da je zamućenost reke Pek od padavina.
Takođe su pitali pecaroše koje su zatekli tu da li je pek zagađen, oni su im rekli nije. Pa sad ja pitam nadležne, zašto plaćamo toliku mašineriju za ispitivanje, odnosno prvo za uzimanje uzoraka, za ispitivanje uzoraka, za hemijsku analizu, za bakteriološku analizu, kad jednog najobičnijeg pecaroša možemo da pitamo za mišljenje da li je voda zagađena ili nije. Gledajte, ali na onim snimcima se jasno vidi da je voda zagađena, čak se vidi da taj mali pek, on prosto vidi se onaj mesto gde je na ušu. Naravno, naravno da se vidi, uzeti je uzorak sa tog mesta, ovih dana očekujem rezultate analize, vode koja je uzeta baš direktno sa mesta gde te otpadne vode izviru i ulivaju se u pek. Tako da za par dana imat ćemo jasniju sliku čega sve unutra ima. Odnosno, prvo, da li nečega ima i čega ima. Da ne prejudiciramo stvari unapred, da li ima ili nema. Sačekat ćemo analize, pa ćemo onda zvanično da... Dobro, a da li je, koje laboratorije ste, odnosno, da li ima neke informacije, šuška se da su neki laboratorije odbijale da rade analizu i da odbijaju da rade analize te vrste? Kada znaju o čemu se radi? Uzorke vode koje opština Kučevo uzela i poslala analizu radi Zavod za javno zdravlje ili kako se već zove Požarevac. Ne sumnjam da će oni da urade te analize kako treba, ali za svaki slučaj mi smo uzeli uzorak i poslali u nezavisnu laboratoriju. Toliko mogu da vam kažem sam. Dobro, ne, da, zato što kažem, znam da su i u nekim drugim slučajima postojali recimo nezavisna laboratorija, bude u problemu kasnije ako se radi nešto škakljivo, a da u ovim, da kažem, oficijalnim laboratorijama nivo tih toksičnih materija bude dovedena jedan razuman nivo. Na kraju gleda to možemo sad i u Beogradu da vidimo stanje vazduha je tako da je vazduh zdrav, sklonili su one panoje i jednostavno više vazduh nije zagađen. Kažite mi, kakav je vazduh dole kod vas? Vazduh je lepo, tamo planina. Vazduh je lep, tu ne mogu da kažem nijednu lošu reč. Ali smo ljudska malo? Ja još nisam osetio. Još nisam. Rekli su mi neki da su osetili. Naprimjer, osoba jedna mi je jutros rekla da je kolima prošla kroz klisuru ispred Kučeva. Iz pravca Požarevca kad se nalazi i normalno još uvijek uključeno grejanje u kolima i u kolima je osetio miris trule ribe. E sad, da li je to neka njegova sugestija bila ili stvarno tako bilo, to je već pitanje za sebe. Ali ja kažem, ja lično još nisam osetio nikakav smrad. A prašina? Ne, prašine nema. Prašine nema. Jedini problem je zagađenost reke. To je trenutno... Prašine nema uopšte ili je nema kod vas? Nema kod nas. Nema kod nas. Ima gde ima. A gde ima? Ima gde ima. Naprimjer, ima u Boru, ima u Smederevu, gde ljudi ne mogu da dišu od prašine i tako. A to je prašina koja zapravo dolazi iz rudnika vašeg? Ne. Prašina u Boru je iz rudnika u Boru, odnosno je rudarsko-topioničarski basen, a prašina u Smederevu je Železara Smederevo, koju takođe drži neka kineska firma. Pa dobro, prema vašem saznanju, da li ste možda išli u tom pravcu? Zašto se nekako došlo od toga da nam Kinezi kupuju na sve strane te rude i... Pa... Amerikanci su kupili vodu, ne znam, Kinezi rude, mislim, ali je nešto ostalo nam. Koliko sam ja čuo, odnosno našao podatke na internetu, snimke i tako dalje i tako dalje, rečeno je da su oni tamo kao zagađivači iz svoje zemlje proterani da otvore pogone na neka druga mesta. A da li mi imamo neke regulative koje obavezuju da postoje ti prečišćivači, neke ekološke norme i tako? Trebalo bi da bude. Trebalo bi da, to ćete morati da pitate Ministarstvo za zaštitu životne sredine. A kažete mi, da se vratimo na vodu. Znači, problemi kreću od novembra. A da li je bilo nekakvih, pošto vi kažete od 2017. godine bavite, da li je bilo sporadičnih nekih slučajeva i u tom nekom intervalu od 17. do 20. Da, bilo je.
i da li se povećavalo sa brojem, znači upravo sa promenom vlasničke strukture, odnosno kako su Kinezi došli, ili postoji ta neka korelacija? Ne mogu tako da kažem. Slučajeva je bilo i pre ovoga sada, da se desilo da su oni puštali te otpadne vode u pek, ali nikad ovoliko dugo nije trajalo. Nikad ovoliko dugo nije trajalo. E sad, evo, konkretno od prekjuče voda u samom Kučevu bistrija, a sad kad sam dolazio, video sam i da je u donjem toku bistrija. E sad, da li su im udarili malo packe, pa ih primirili malo i ova cijela gužva je urodila plodom ili šta je već u pitanju, vidjet ćemo narednih dana. Tako da nisam optimista da će ovo dugo da traje, da pek bude ovako bistar. Pustit će oni to opet. Moraju, jer nagomilali su toliko toga, taj jedan bazen u kome su lagerovali, da tako kažem, tu otpadnu vodu je dubine nekih 60-70 metara. To je ogromna količina vode. Ogromna količina vode. I ona, po informacijama sa terena iz Majdanpeka, oni to noći spuštaju. Sad, kako se podigla ova prašina, gužva oko cele te priče, koliko sam dobio informaciju, oni sad samo noći spuštaju. A ranije su spuštali noću i danju? Non stop je išlo. To su ove slike sa jalovišta, to su ove slike koje su Da, otišle, da. koje su danas zapravo kod nas spuštene pre par sati. Recite mi, šta se nalazi u toj narandžastoj ili već koje boji crvenoj, to mulju, šta je tečnost ili šta bi moglo? Mislim, sad nemojte reći ne znate jer Nagađanja to su da postoji ima bakar recimo. sulfata najviše u toj vodi, zato smo i uzeli uzorak da odnesemo na analizu i da vidimo čega sve ima. Evo ja mogu da vam kažem, 2017. kad je inspekcija izašla na lice mesta, šta je pronađeno u uzorku koji je predat na analizu. Znači, nađeno je cinka i bakra tada u to vreme. E sad vidjet ćemo sad čega ima kad bude se uradila ova analiza uzorka koju smo predali. Dobra, ali pretpostavka je da će opet verovatno biti cinka bakra, vi očekujete da bi... Verovatno, ne bi me čudilo i arsena da ima, koji je katastrofalan i za okolinu i za... Kao laik mogu tako da kažem da je katastrofalan i za samu vodu, za život u vodi, znači za riblji svet, za okolinu kompletnu, znači za ceo ekosistem oko peka. Ima tu još jedna stvar. Kažu nadležni u Kučevu da nema veze gradski vodovod sa rekom Pek, pošto su bunari za gradski vodovod iz kog se nekih 70% stanovništva Kučeva snabdeva na nekih 200 metara od samog Peka. Kažu nadležni, opet ponavljam, da odnosno dokumentovali su nalazima da je voda ispravna za korišćenje. Ne sumnjam u to. Ima tu još jedna stvar. U selu Neresnica kod Kučeva, mnogo bliže Peku, na nekih 50-ak metara, je fabrika za punjenje duboka vode, mineralne vode. Tako da, sa čega tu može da bude? Pa dobro, ali da li je moguće da, kako da kažem, 200 metara nije to, 200 kilometara, to je relativno malo razdeljena i da li je moguće da je sve baš tako sterilno, čisto, mirno, vrši neku kontrolu, jer ste uzimali uzorke tih, recimo od gradske vode, ne znam, te vode fabričke i tako dalje, ste uzimali da probate se proveriti? Ja konkretno nisam, kažem vam, komunalno preduzeće iz Kučeva na svakih dve nedelje, znači po zakonu obavezno da radi analizu vode iz gradskog vodovoda. Oni nas redovno, do duše redovno nas obaveštavaju da je voda ispravna, tako da ne sumnjam u to. Ne bi baš mogli da se igraju takvim stvarima.
Pa još jedna stvar, seča šuma u istočnom delu Srbije, takođe poprima razmere, opet po nekom mom skromnom mišljenju, poprima razmere katastrofe, to se kamioni trupaca provoze kroz Kučevo, odvoze verovatno u Lapovo tamo pored autoputa, jer prošao sam par puta, vidio sam da tamo ima desetine hiljada kubika, ali dobro, to je verovatno priča za neke više instance. Pa dobro, interesantno, a zašto se ta šuma toliko seče? Imate li ta saznanja? A to je, koliko ja znam, povezano s ovim rudnikom. Pa ne samo sa rudnikom, povezano i s opštinom Kučevo, koja na čijoj teritoriji još uvek nije rudnik bakra. I sa naše, i sa teritorije opštine Kučevo se dosta drvne mase odvozi. Pa čekaj, da se to sve seče legalno ili ima krađe? Legalno, ali je ogromna količina. Ja sam gledao da neke izvešte sa ljudi sa terena, imate neke emisije koje su radile ove neke kanale i televizije, da jednostavno, recimo, konkretno ulaze im u šume, seku šume. Ne, to je neka druga priča. To je neka druga priča. Ovde se radi konkretno o drvnoj masi sa parcela kojima gazduje javno preduzeće Srbija šume. Nadam se da oni vode računa o tome da obnove to što je posečeno. Nadam se. Dobro li se nadate, ali da li vi vidite da se vrši pošumljavanje? Pa, to je na nekim terenima daleko od naselja, od puta, tako da ne vidi se to. Ja bar ne vidim. Možda neko drugi možda kaže da se radi ili ne, da se pošumljava ili ne. Zato što, recimo, konkretno, ovo što je isečeno u Beogradu, ništa nije pošumljeno, samo je, recimo, zavrljeno betonom ili ostavljeno golo kao na Kožarniku. Fruška Gora se seče u neverovatnoj količini, ništa se ne pošumljava. Čak i to se i ne krije da je, ne znam koliko miliona dinara je budžet za seču, a nula dinara je budžet za pošumljavanje. Pa dobro, ne bih čudio da je ovakva situacija, ali ajde, neću da mračim toliko. Pa da li je to mračenje ili realnost? Tri tačke. Mislim da sam dovoljno rekao. Posle, koliko ima Kineza sad tamo dole, osim rukovodstva, ili ima tu nekih radnika, ili ima nešto, kakva je situacija? Ne bi znao da vam kažem da oni su u Majdanpeku, to je na nekih 50 km od Kučeva, nisam još, lično ja išao tamo, planiram sledeći vikend da odem, pa ću da vidim situaciju kompletno kakva je. Ali kažu da ih ima dosta, kažu da ih i tek će da ih bude, po nekim. Kako to mislite, tek će da ih bude? Pa tek će da ih dovuku iz Kine, radnike njihove i tako. Čekaj, da mislite da će doći ovde da rade? Da. Dobro, ne se isplati da dovlače radnu snagu čak iz Kine kada ovde ima radnika? Pa izgleda im se isplati, u Boru ih već ima ne znam ja koliko hiljada. Od toga ne znam ja koliko ima zatvorenika koji su, kad nisu na poslu, ograđeni kao logor i tako. Tako da ima nagoveštaja da će tako isto da bude i u Majdanpeku. A dobro, kako se naše vlasti odnose prema njima? Je li ima ono neke slučaje kao sad ovde u Beogradu što imamo razne nasrete, napade? Ne, nisam čuo. Nisam čuo, mada kažu da su zaštićeni kao beli medved u Majdanpeku. Šta to znači? Pa znači da voze bez dozvole, neregistrovan auto, rade šta im je volje i tako. Šta to znači rade šta im je volje? Pa malte ne, zakon za njih ne postoji. Ukratko. Hoćete da kažete da se ponašaju kao da su oni vlasnici zapravo te zemlje? Apsolutno. Apsolutno. A kažete mi, kako ide, ali narod prodaje zemlju, ili odlazi, šta se događa? Vidim da je, bratići, neke cene nekretnina, vidim da vam jako padaju cene nekretnina u tom kraju. U konkretnu Kučevu ne, kažem vam, za Majdanpek ne mogu ništa konkretno da vam kažem, nemam još kompletan uvid u situaciju. Sljedeći vikend idem da pričam tamo sa ljudima i onda ću da znam više kakva je situacija.
A recite mi, kako je raspoloženje sada naroda tamo? Jeste počeli da se organizujete, jel se, ono... Narod je... Vidim da narod... nešto ne preterano da se talase, pa, sada priča, počinje polako, ali... Još uvijek je narod uplašen. Još uvijek je narod uplašen, ne sme tako burno da reaguje javno, ali se iskreno nadam da će to vrlo brzo da se promeni, jer narodu je već i previše. Ne, da ne kažem dosta, nego i previše, jer ja kao momak sam odrastao na tom peku, kupali smo se celo leto, pola Kučeva je tu bilo na plaži, pili smo vodu iz tog peka. A sad ne smijem da mu priđem na dva metra. A kamoli da uđem da se kupam ili da pecam neku ribu tu. Ako i ako ribari kažu da je da, čisto. Da. Da. Ali imam ova dva odgovora od ministarstva. Ovo je od, to je iz 2017. Ovo je od sad, od 3.3.2021. Gde je mi je odgovoreno da je zamućenost peka od padavina i da su ribolovci dali svoju ocenu da pek nije zagađen, a takođe piše i da je rudnik bakra, odnosno firma koja je sad većinski vlasnik, nisu vlasnici celog rudnika, dobijena informacija da nije izvršeno ispuštanje voda iz akumulacije Severni revir u vodotok Malog Peka i da je cevovod kojim su vode sa Severnog revira u prethodnom periodu upuštane u Mali Pek delimično demontiran, što nije tačno, čime je funkcionalno onemogućeno upuštanje procednih voda sa Severnog revira u sam vodotok Malog Peka. Kao dokaz o tome, inspektoru su dostavljene fotokopije delimično demontiranog cevovoda. Znači, ja mogu da stavim hrpu cevi ovde, na gomilu cevi ovde, slikam i dostavim vam da sam ja to demontirao. Ko je to dokaz? Nikakav. A da su ga demontirali, nije tačno. Nije tačno, vidi se na slikama. A kažete mi, da li je pričalo se o tome da će se kontaktirati, ne znam, Rumunija, pošto sva ta voda na kraju preko Dunava stiže u Rumuniju. S druge strane, Rumunija vam je opet nekako i blizu, ne nekako, nego odmah preko Brde, malte ne. Da li je, da li ste stupili u kontakt i da li je obaveštena tamo vlada njihove... Rumunija je obaveštena. Danas sam dobio tu informaciju da je Rumunija obaveštena, što me veoma obradovalo, jer se izgleda polako u ceo ovaj problem uključuje Evropska unija, kome je u interesu da ekološka situacija bude mnogo bolja. Čuo sam da je delegacija već bila u Boru i Majdanpeku iz Rumunije, dolazi će oni još. A nemate informaciju da li su i oni krenuli da prate koncentraciju štetnih metala u vodi i vazduhu? Ne, ne. Šta mislite u kom pravcu će ovo da ode? Evropska unija će zaštititi Dunav. A ako planiraju zaštite Dunav, onda mora da zaštite i Pek, jer Pek se uliva u Dunav. Pek se kod Velikog Gradišta uliva u Dunav, izvire kod Majdanpeka. Mali Pek izvire kod Rajkove pećine, Veliki Pek izvire iznad Debelog Luga. Ko poznaje taj teren, zna o čemu pričam. I odatle Pek teče preko Kučeva do ulivanja u Dunav kod Velikog Gradišta. Rumuni će zaštititi Dunav. A ako žele zaštititi Dunav, moraju i sve ostalo što Dunavu pravi probleme, da tako kažem. Kakva je situacija? Ljudi napuštilo su vam sela, jeste prazne sela, šta se događa? Prazni su. Stoji ona priča da na istoku Srbije može se kupi jedno celo selo za jedan stan u Beogradu? Pa dobro. Da je jedno odnos vrednosti. Da, baš tako male pare, ne, ali sve više praznih kuća ima. Sve više praznih kuća, evo, na primjer, ja i supruga živimo sami u Kučevu, deca su nam u Beogradu, ovde. Oboje, mi ostali sami, deca nikakvu naročitu perspektivu nisu imali i neće imati, bar u neko dogledno vreme, u tom samom Kučevu, tako da
Samo Kučevo je spalo na mnogo mali broj stanovnika u odnosu kako je bilo. Pa koliko sad ima stanovnika Kučeva? Ma, daj Bože, ono što se kaže na spavanju da ima 1000 stanovnika. Ajde, ono, preko dana kad se sliju iz okolnih sela, zbog i posla, kupovine ili šta već, ima malo naroda, ali uveče, Boga mi, mrka kapa. A koliko je bilo pre, recimo, 30. godine? O, pa u nekom, ajde kažem, zlatnom dobu bilo je preko 5000 stanovnika. Nije neko veliko mesto, ali sad je tek... Đorđe Marjanović iz Kučeva. Da. On vam je najpoznatiji Kučevac. Da. Jer imate još nekog ovog kod izjelijih? Ko je još? Rajičević, pesnik. Rođen je u pomenutoj malo pre Neresnici, gde se puni ona voda. Duboka mineralna voda. Žanka Stokić je rođena na teritoriji opštine Kučevo, u selu Rabrovu. Doduše, neki mali je period je provjela tu, posle se preselili za Veliko Gradište, čini mi se. Posle njenu dalju životnu priču znamo. To je to, od poznatih ljudi. Je li bilo Hajduka sve vremena tamo? Jeste. Ko je najpoznatiji? Pa, Babeić, najpoznatiji. A dobro, je li on baš iz Kučeva ili... Ne, on je iz nekog sela, ja mislim, kod Žagobice da je rodio, čini mi se, nisam sigurno baš, ali je ordinirao na velikoj teritoriji. Ordinirao. Kakve su šanse da se sada pojavi jedan novi gorski car tamo da rešava neke probleme, da brani sirotinju, da napada bogate? Teško, nema toga ništa. Vjerozumem, sad svako gleda svoja posla. A ne znam, svi nešto sad, ovde se stalno šuškate, ne znam, narod se buni, kreće neka pobuna, evo, po Srbiji, pa svi su nezadovoljni, tako dalje. Mislite da neće, kako to da vi ostavite, poznati ste po Hajducima, vi jedini da čutite tamo nekako mi to... Pa ne čutim, evo, ja ne čutim. Ja ne čutim sad, ko... Ko još ima hrabrosti, neka stane uz mene i idemo dalje. Naravno, u nekim, da kažem, normalnim granicama, ništa Hajdučija, ništa tako. Da me neko ne shvati pogrešno. Ne, naravno, osim i malo šalim, mora se boriti svi sredstvima legalnim. Naravno, samo legalne sredstva, ništa drugo. Apsolutno. Samo legalna sredstva dolaze u obzir, zato sam se i obraćao dva put Ministarstvu za zaštitu životne sredine i dobio odgovore kako sam dobio. Gospodine Nebojša, pratit ćemo vašu borbu, trudit ćemo se koliko možemo da vam pomognemo, nadamo se da ćete uspjeti u borbi. Pa ko zna, možda jednog dana i pobedim. Hvala vama što ste odvojili vreme da saslušate naš problem. Šaljite nam slobodno snimke, bit ćemo sve dok možemo i mi ćemo objavljivati sve što imate dole sa terena, jer ovo ljudi moraju da razumeju. Mi u ovom trenutku nemamo važniju borbu u Srbiji od ekološke borbe. Ne. Imamo do duše još jednu, to je za natalitet, znači borba protiv abortusa, ali ovo... Ali džabe, ako nam je priroda zatrovana, nema ni nataliteta. I ljudi moraju da shvate Fruška Gora, napade u Frušku Goru, napade i zapadnu Srbiju, kako smo rekli na početku, napade se istočna Srbija. Slabo šta će nam ostati, jer nije to samo problem tamo Bora, Majdanpeka, Kučeva. Jednostavno što vi kažete, neko će da zalije, ne znam, baštu, neko će ovo, neko će ono, to će da mnogo šire da prođe. To je problem cijele Srbije. Da vam kažem, ljudi iz donjeg toka Peka, odnosno iz Stiga, ovamo prema Gradištu, dosta ljudi dolaze ovde u Beograd i prodaju svoje poljoprivredne proizvode na pijaci. Tako da, i vi ste tu umešani, da tako dobro, da ne bude sada da izazivam paniku da samo oni, mislim, to i drugi kraj. Naravno. Opet kažemo, cela Srbija je ugrožena. Naravno, cela Srbija je, na neki način je cela Srbija ugrožena. Ne ovim što je Pek zagađen, uopšte ekološkom situacijom. Moje neko mišljenje. A svako ima pravo na svoje mišljenje, tako? Tako kažu. Pa makar i pogrešno.